再不来墓园山躲避，看谁还低，压你不过去啊。那也是真的，原来那么我现在不理再试试连续我听听还有就是没有的。Slušaj, prevozili životinje naš preko okeana, znaš, i sad ono putovanje dugo, dosadno, i znaš, vi će, ajmo se nećeg igra, znaš, kaže, slon, kaže, važi, kaže, hajmo, kaže, žmire. Ma kaže, kakve žmire, gdje što ti sakrito ligi, kaže, odmah bi te našli, što su pametno, znaš, vi će žirafa, kaže, hajmo, kaže, ledenog čiče, e, kaj ti ćeš ledenog čiče, ne znam, tamo vam, znaš, vi će majmun, kaže, hajmo, čarabajke, znate li svi, kaže, svi znamo, hoćemo, kaže, papaga, ja ne znam. E, kaže, Tvanka, ti ne znaš, ti bit će rabaka, znaš. I kaže, dok ti vežem oči, mi ćemo ti objasniti, znaš kako se to igra. I ona njemu Tvan veže oči i tom objasni, znaš, kad u tom trenutku zalutali torpedom pogodi brod, znaš. I sad je brodolom, tamo vidiš slonovu surlu, tamo žirafin vrat, tamo majmunu guzicu, znaš. A na jednoj onoj maloj dašci bez jedne peruške i smaknutog poveza stoji papagaj. Ja zajebane igre. Dobro. E, znaš, ja sam to zaboravio reći. S ovim amaterskim pozorištom, znaš, idemo ti na ove republičke festivale amaterskih pozorišta, pa jedne godine ideš u Tešan, druge godine ideš u Vlasenicu, ponekad odeš u Mrkonjić grad, znaš, tamo kad dođemo, to ti dođe ko metropola. E, pa sad tamo kad smo bili, ova ista Antaljša pisao za mene kritiku. Sam tu rečenicu da ti jednu pročita. Mustafa Suđuka je u predstavi Babur Šahova Srđada ostvario takvu rolu da se može s punim pravom svrstati u vrh bosansko-hercegovačkog glumišta. Ha, što kažeš? U vrh? Ja. Pa dobro, šta tražite vi na akademiji kad ste već u vrhu? Ovo, pa što jebo ga, ti si na akademiji. U stvari, čovjek uči dok je živ. I sve se izvadio. Eto, ne znaš šta piše. Šta ste spremili? E, spremio sam ulogu Fila iz serije Brisan prostor, onda sam spremio... Ulogu? Ja. Čitav ulog? Pa čitav ulog, no ja znam od tog glumca sve uloge na pamet. Znaš koji je to? Koji? Jasmin Gelio. A valja li on tebi? A valja. Meni je super. Eko što opravo? Ajde da vidim. Duško Andžić, Brisan prostor, prva epizoda. Pa ište kažeš? A šta vam je to? O, pa to je na uvodna epizoda, još se ništa ne zna. Zna. Duško Andžić, Brisan prostor, druga epizoda. Uj, uj, zašto je ovo? Šta? Pogodila ga čaura. Duško Andžić, Brisan prostor, treća epizoda. Jednu ljutu, što kažeš, progovorio u trećoj. I Duško Andžić, Brisan prostor, četvrta epizoda. A šta radi to? Plači. E, hoćemo sad ovoga Hamleta. Ajde. E, a znaš šta, nisam spremio nam onog što je trebalo, nego onaj drugi. Koji drugi? Onaj važniji. Pa, koji važniji? O, pa biti ili ne biti, jeboga, ti koji će biti. A ljutiš se? A ne ljutiš se. A na engleskom? Što na engleskom? To mi utjecaju do neke vikli. Je sad skonto? Pa nisam! Pa jeboga ti, slobno se. A dobro, onda nije, nego ćeš ovoga Šekspira na srpsko-hrvatskom, na Šimuna melodika. A što ti misliš o tome? Pa dobro, ako je zbog melodike, onda u redu. Jesi, jesi. Izvolite. To be. Or not to be. That is the question. Pa šta se opet sprčio? Ovo sigurno me ne razumiješ. Nema veze, još ovo treće. Koje je treće? Poezija. Koja poezija? Poema. Koja poema? A čekaj, bro, nek se kostimira. Znaš što mi u koncepciji, a ljutiš? Pa ne ljutiš. Hoćemo, Suđuka? Hoćemo. Evo sad ću. Hajde, Suđuka. Evo sad ću.
Idemo, Sočuka. Evo idemo. Skender Kulenović. Stojanka, majka. Skender Kulenović. Stojanka, majka. Ajde, Sočuka. Ajde ti. Ja ne mogu oči, evo oči. Skender Kulenović. Stojanka, majka, Knešpoljka. Poema. Sva tri ste mi nasisi. Čapčala, jebi ga, ne mogu dalje. Ajde. Ne mogu, ja čim počnem, pomislim na ovo Čapčala i ne mogu se maknuti. Ljutim se. Pa ljutim se. Nemoj se makar ti ljut, molim te. Znaš šta, meni su uvijek govorili Mustafa, ti smiješni glumac, ti se smiješ na sceni. Jer ako neš Mustafa, uzet ćeš ovu Stojanku, ako se nasmiješ, jebeš mater Davić, to je to kaj se smiješ. A nemoj se makar ti ljut, ha? Da ti ispričam dvije poslovice za kraj pa da se ne ljutiš, ha? Ajde, dobro, čujem. Ali moraš ti pogoditi. Dobro. A ljutiš se? A ne ljutim se. Dobro. Slušaj. Orao kad leti, promjer krila mu je 2 metra. Koliki mu je promjer krila kad leti prema suncu? Pa 2 metra. Nije nego metar. Sad imaš još jednu mogućnost da se izvadiš. Ali skoncentriš se, nemoj da se brukažem. Dobro, ajde. Ajde. Što Indijanac gleda ovako? Pa što gledaš, ja znam što gledaš. Joj, pa kad bi gledao ovako, ne bi ništa vidio. Pazi na. Hoćete malo nazad samo? Neka, ja volim da su mi blizi ovako. Malo nazad samo? Znam, ja volim da su mi blizi, bliže. Stanite nazad tamo. Jo. A ne tamo, ovo.